Znači svima, kažem ovako, priznat ću ti, volim da se slikam, ali samo u šarenim jelama. Ovako bez njih nisam za njih. Pišem neku lošu poeziju, izbijam zube na vinu, ništa loše. Ali pre neki dan sam sanjao o Šumacheru. Bio je savršen, bivši šampion, povremeni pilot, ide okolo, s njima napuštene prostore, alternativne umetnike i ostale izgledke. U stvari, bio je smrtno dosadan. Kao reportaža na TV dnevniku, ja sam samo želeo da se ogrepam za vožnju. Pobegnem negde na jug dok se ovde ne duši. I nije neki san. Kad se probudio, pomislih, čemu sada da ti pišem? Kratku poruku o tome kako se dugo nismo čuli, 5 redova koje je pitanje da li ćeš i kada pročitati, ili priznanje da ne razumeš minku, da si poput Ranđa u lošem mjuziklu koji imao 15 sekundi da se razmaže i strči na binu i zapeo ja sam za vas Ibarska magistrala, pretreo sam, ali vi to ne razumete. Dok gledam na guštinu od grada, srećan sam. Nisam skuvao savršenu čorbu od slatkog krompira, ali ništa od toga neće biti stvarno, dok ne postojim na Face ili možda Instagram.